Rođen, a ovde u Barajevo živim od 1990. godine. Tako da tu smo kupili kuću, otvorili radionicu u zaseoku Nenadovac. Znači, to je sve na domak Beograda u predivnim šumadijskim prostorima. Jeste se nadali ili niste da ćete doći u Nenadovac? Pa nisam ja, da vam kažem nešto, ja sam zanat učio u Boleć. I tamo onaj deo uz Dunav, tamo sve smo znali, Barajevo samo sam čuo onako u priči, nikad. Međutim, pošto smo tamo učili zanat koteču, porodično, i bilo je bez veze sad da budemo jedni pored drugih. Kada sam otvorio radionicu, tražili smo na drugi kraj grada da budemo. I zbog konkurencije, a i da vam kažem nešto, ovde je bilo najjeftinije da se kupi. Tam je smo bili početnici. Danas nije tako baš jeftino ovde u Nenadovcu, a? Nije, 3-4 puta je bilo jeftinije onda u to doba. Gde plasirate ove vaše proizvode? Naše proizvode plasiramo po izložbe cveća, znači Beograd, Novi Sad, onda prodajemo našu robu na veliko, znači imamo svoje neke ljude na gore na Zlatibor koji prodaju, mi njima to dajemo na veliko. A pošto se sve ručno radi, znači serije su male, tako da i uglavnom znači, nikad ne pravimo jedan neki proizvod i pa da je to sad trajna proizvod, uvek se to nešto u hodu menja. Znači, skoro da su unikati. Da, malte ne, svaka nova sezona, to se uvek promeni malo ili šara ili oblik, tako da... Recimo, koliko vam treba vremena za ovu kokošku da napravite? Pa za tako jednu, koga mi treba 2-3 dana, pošto se to pravi etapno, ne može to odjednom, nego mora jedan deo se napravi, pa se onda sutra dan dorađuje, pa tako treći dan se šara, tako da treba 2-3 dana da bi bio gotov proizvod. Thank you.